Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Interesuje me putovanje za Atinu. A koji je aranžman? Pa evo ovaj ako imate pod senkama Akropolja. Datum? A 26. Moment. Nažalost, 26. je prodat, a Tinu imate opet 23. A ne bih mogla 23. Imam 25. zakazanu svadbu. A, to je znači svadbeno putovanje? Ne, udajem kćerku. Odlično, a Tinu imate opet 3. Trećega isto ne bih mogla. Počinje mi nastava, ja sam, znate, profesor. Pa znate šta, gospođo, evo, idite na krv, to vam je isto 26. A koliko dana? 7 dana, vraćate se 2. i nastava može da počne. Pa znam, ali krv ipak nije isto što i Atina. Pa ne, pa krv vam je neuporedivo bolji. Evo, vidite sami, neuporedivo bolji. Imate austrijsku, venecijansku arhitekturu, grčko more, grčke maslinke, grčku salatu, peščane plaže, a cena vam je ista. A vi ste bili tamo? Pre 15 dana, evo u ovom hotelu, pogledajte, u ovom hotelu. I zadovoljni ste? Prezadovoljna, prezadovoljna. Osim moje mame, sve je bilo super. Išla sam sa mamom. Pa dobro, ja ne idem sa majkom. E, onda vam ništa neće nedostajati. Da piše? A vi baš insistirate. Gospođo, ja moram da vas pošaljem na krv. Prosto moram. A vi ćete mi se javiti razglednicom i reći ćete mi hvala. Boga mi, dobar ste menadžer. Pa takav mi je posao, gospođo. Klijent je klijent, a kad ste vi zadovoljni, onda sam ja zadovoljna. Morat ću da vas pohvalim kod šefa. Šefe, šefe, dođite malo da čujete ovde nešto. Nije loše da se čuje neka pohvala, uglavnom se svi žale na mene. Stvarno? Pa da molim vas, gospođo, pa nisu svi turisti kao što ste vi. Dođu ovde, zanovetaju mi, ne znaju šta hoće, svađaju se i na kraju ko ispadne kriv? Ja. Da pišem. Dobro. Emilija Popadić. Emilija Popadić. Adresa? Kosmajska 13. Telefon imate? Da, imam. 181-554. Kućni? To je kućni, a posao je 764-144. Za jednu ili dve osobe? Za dve. Dve? Koja je druga osoba? Dušan Marković. Dušan? Kako rekao ste? Dušan Marković. Zanimanje? Pa zar je potrebno? Potrebno je. Profesor? Šta predaje? Otkud je važno šta predaje? Veoma je važno, gospođo. Jer ako predaje fiziku i matematiku, onda ću vam postaviti još nekoliko pitanja. Gospođo! Prvo, kako vas nije sramota da 25. udajete ćerku, a 26. idete sa ljubavnikom na krv? Gospođo, molim vas! Drugo, da li vi smatrate da je Dušanu potrebniji krv nego sređen porodični život u njegovim godinama s njegovom bednom platom? Gospode Bože, pa... A treće, kada ćete ostaviti moga muža na miru i početi da se bavite unucima? Koji će uskoro početi da trčkaju sa vama. Ovo je zaista nečuveno, pa ovo je skandal, molim vas. Ja sam došla da uplatim aranžmana, izgleda da ću ovdje dobiti i batine. Aranžirat ću ja vas i poslat ću vas na krvu patetu, kao konzervu! Ovo je stvarno nečuveno. Nemojte vi mene smirivati, nego smirite svog histeričnog službenika. Što se mene lično tiče, ja povlačim rezervaciju. Ništa vi ne povlačite, sepam! Smirite se, šta vam je, Lela, smirite se! Ne da krv!